nešto što će vam biti vrlo zanimljivo, naročito sada, ja mislim, kada je lepše još i vreme, pa želimo svi da jedemo zdravije, jel tako? Tako je. Dimitrije Guvro sa nama, koji će nam predstaviti Philipsove air fryere. Šta to znači uopšte? Air fryer je, ajde da kažemo, pekač na paru. U stvari, pomoću vrućeg vazduha vršimo fermentičku obradu hrane. Znači, umesto kao što bismo stavili u fritezu sa uljem, umesto toga stavimo ovde i nema ulja. Tako je, samo nikako ne koristimo reč fritezu, jer fritezu baš i vezujemo sa litrama ulja. Ovde možemo pečemo, da kuvamo, da obrađujemo hranu ili totalno bez ulja ili sa vrlo malo ulja, opet zavisno od ukusa, naravno. To je ta razlika, zato mi je bitno da ljudima približimo o čemu se konkretno stvari radi. E, hoćemo da krenemo sa pripremom hrane pa da pokažemo upravo na delu kako to izgleda. Može, može. Danas ćemo za glavno jelo da pripremamo lososa. Ja inače uopšte nisam vičan kuvar, ali generalno kada nisam u nekom fazonu za spremanje, losos mi je uz zimsku salatu najbolji izbor ako hoću nešto specijalno da stavim na sto. E, tako da ćemo sada, praktično mi smo ovde samu pripremu hrane ovih namirnica, da kažem, zavisi u stvari od, naravno, od čoveka koji drži nož koji ih sprema. Ja opet nisam vičan tome, pa smo već sve ovo ranije nasickali. Znači, to je kupus salata ili zelena iceberg? Ovo je iceberg, zelena salata. Ovde imamo papriku, zelenu, žutu, crvenu, praziluk. Sve to samo stavljaš tako unutra? Tako je, samo stavljam. To i jeste poenta da je ekstremno lak za korišćenje. Hoću reći praktičan. Meni praktičan, da, tako je. Nataša. Molim te. Izvinjam se, hoćemo posle. Malo sam se da. E, sad nakon ovoga, odnosno na ovo ćemo staviti možemo malo da promešamo. Tako je. I na to stavljamo losos. Lososa, tako je, s tim što ćemo... malo ćemo samo da ga, evo ovde, vrlo malo marinadice, malo. Pa tako je. Maslinovo ulje, biber. Jeste, maslinovo ulje, biber i so. Ima raznih recepta, sigurno. Meni je ovo nešto što sam probao, što sam sigurno. Da, neko bi stavio malo belog luka unutra, neko ne bi, nemoj sada, baš ne moramo. Da, beli luk na kraju, jasno. A, ti na kraju, pametno, dobro. Tako je. Sada ćemo da ga malo samo premažemo, tako je. U stvari, ja ću prvo da ih poređem, pa ću onda. Pa ćeš onda. E sad, ovo je proizvodno što si stavio ulje. Ako neko ne želi, može bez? Tako je, može skroz bez ulja. Dobro. Šta je u stvari poenta sa air fryerom? Kao što smo rekli, može bez ulja ili sa vrlo malo ulja. U stvari je to jedan od najzdravijih načina priprema hrane. Funkcioniše tako što u stvari vruć vazduh velikom brzinom cirkuliše kod naših air fryera uz pomoć te tehnologije Rapid Air u 360 stepeni velikom brzinom, čak 7 puta brže nego neki prethodni modeli, i taj zagrejani vazduh, inače ga greje grejač od 2200 vati, velikom brzinom u svim smerovima u stvari prolazi kroz hranu i samim tim ne moramo u stvari ni da mešamo tokom spremanja. Ne mora ni da se meša. Da, da. To je onda, sad mi je jasno stvari razlike između obične rerne i air fryera. Ima dosta razlike u odnosu na klasičnu rernu. Jedan i po put je ono što je minimalno, što Philips tvrdi da je brži u odnosu na klasičnu rernu, a štedi čak 40% električne energije. 40% manje energije troši nego klasična rerna. I šta je super stvar, ajde sad kada već poredimo sa rernom. Rernu moramo prethodno da zagrejemo, air fryer ne. Sve ovo kad budemo sad ubacili, uključujemo ga na... I odmah je na toj velikoj visokoj temperaturi. I odmah kreće s radom, tako je. Šta misliš, koliko će nam vremena trebati za pripremu? Mislim, ovo ispeče? Da. Pola sata. Malo manje. Čak 12 minuta. No to je puno manje. Puno manje. Samo 12 minuta i sve je gotovo. Tako je. Odlično, odlično. Ne, stvarno je dobro. Evo, stavili smo... Hvala. Stavili smo 6 parčića. Ovo je u pitanju XXL. Što znači da 6 porcija može da stane unutra. Da stane unutra. Inače, zapremina posuda je 7,3 litre. A ako kažemo da, mislim, zavisnosti od toga naravno šta pravimo, može celo pile u njemu da se ispeče i tipa kilogram i po, eto te piletine, krompirića. Krompira. Siguran sam da si se više puta u životu dvomila da li klincu da daš krompiriće iz brze hrane ili... Pitaj me samo. Znači, glavno jelo nam je u kući pomfriti i onda upravo to. E, sa ovim si 100% sigurno. To je ono što... Znači, mogu da stavim unutra baš pomfrit, odakle izvjeti. Tako je. Pomfrit, bukvalno, ja sam najviše stvari koristim iz kese zaleđeni, ne mora da bude zaleđen, a
vrlo malo ulja, isto ovako samo malkice premažen, čisto onako da zemiriše, što se kaže. I to je glavna stvar, u stvari meni lično što se airfryera tiče, da je taj najzdraviji način pripreme hrane i kažemo 90% manje neželjenih masnoća, a što je najvažnije, zadržavamo onaj fantastičan ukus. Ukus, onaj hrskavi ono sve. Tako je, i kažemo hrskavo s polja, a sočno iznutra. Odlično. A probat ćeš kasnije kako ovo... Kako je ovo. Evo ga, mi smo ovo namackali sad i praktično zatvaramo, uključujemo ga. Šta je dobra stvar? Na ovom displeju postoji 5 automatskih postavki, obzirom da sa njime možemo da pečemo, da kuvamo, da grillujemo, čak i da podgrevamo hranu i... To sve možemo radimo sa svim vrstama mesa, sa ribom, sa zamrznutim povrćem. Možemo u njemu da pečemo kolače, hleb, picu, svašta nešto. I picu? Tu, tako je. Da. I hleb? Jeste. I tu imamo u stvari 5 postavki, pa tipa sad pečemo ribu, ovde ćemo staviti na ribu. On je automatski odredio da je to na 200 stepeni, a mi ćemo samo... A ti si ostavio na ribu, pa je on samo odredio. Tako je. To su te, naravno, sve može i manuelno da se radi. Ja u početku, pošto nisam toliko vičan, verujem njemu, verujem da ću kasnije da ja biram svoje. Tako je. I 12 minuta, to je ono što znam da... I se samo klikneš i on sam... Kliknuli smo i on završava za 12 minuta. I je gotov. Tako je. Odlično, i dulja bez ličega, mislim, proizvodno, ali može i ne mora, sjajno. Tako je. Dobro, e sada, ovo ćemo, dok mi budemo pričali, ovo će biti gotovo, ali hajde pokažemo, među vremenu, već smo tu ispekli. Ništa je dobro, isto stvar, ajde sad kad pokazujemo na njemu, postoji šina, tako da kada ga otvorimo, i dalje su na slobodne ruke, možemo sa njim da radimo što ga hoćemo. Samo izvadiš tako, dobro, dobro. Sav onaj o čemu sam pričao, višak masnoća, je ostao u samom air fryeru. To nam omogućava tehnologija za otklanjanje masnoće i u stvari duplo dno, ovo je sad malo masno, ali pokazat ćemo ovako, duplo dno postoji, tako da sve ono višak masnoća koji kapne sa mesa ili hrane koju pripremamo, pada na dno, ali se ne vraća nazad, zato što u stvari zalazi između ovdje. Ispod još ode. Tako je. Vidi, molim te. Zato smo sigurni da... Tako je. 90% manje masnoće. Fantastično. Ja ću sad ovo nekako da... Treba će mi... Izvini, ja se zagledala. Evo, možemo s ovim. Evo ga. Sad, ja nisam nešto preterano vičan. Pokazit ću mi samo posle kako se pere, molim te. Hoću. Kasi, ja samo ti slobodno radim. To je isto veoma lako. Svi ovi odvojivi delovi su perivi u mašini za sudove. Znači može da se stavi, ne moramo ni ručno, ha? Tako je. Tako. Šta sad radiš? Ovo je salatica, eto ta u sklopu ove zimske salate. Ovde imamo kuvani kukuruz i dodat ćemo kasnije, uz sve ono što smo malo pre tamo nasjeckali, i dodat ćemo seme bundeve očišćeno i... Aha, ovdje samo kukuruzu koju dodaješ ovo što si ovdje ispekao povrće. Zimska salata, baš je letnja, ajde. Samo se tako zove. Tako se zove. E, to ćemo kasnije sve... Ajde, još jedan deo ovako. Odlično. Ovo ćemo Znači, čekaj, bi stavila utra jagnjetinu da se peče, na primjer, ili prasence neko? Sve može. Onda bi dole mast odcurila i onda... Tako je, sav višak masti ide ovaj... Dole. Tako je. Tu se stavio malo semenki, malo... Ovih. Ovo je sve po izboru, ja sam ovako probao, svidjelo mi se... I kao ajde, dobro. Ovako i... Odlično, i stvarno brzo gotovo. Ovdje smo stigli već, evo, do... Ovo sigurno može lepše da se servira, ali je najvažniji ukus. I da je stvarno, da sigurno manje kalorija i svega zbog manje masnoća. E sada, jel možeš da napraviš i nešto slatko unutra? Da, može, rekao sam, može da se u njemu da se peče, da se kuva, da se griluje, da se podgreva i... Čekaj, lepo izgleda. Čekaj, lepo izgleda. Dimitri kad pravi. Mogu da se prave i kolači. Ja sam interesantan način pripreme, odnosno predpripreme, ajde kažem, pre nego što stavimo unutra da se peče, video na Instagramu, pa sam ovde već isecko tako testo. Testo je listato? Jeste, listato testo. Jabuku još nismo isekli, ali sad ćemo. Aha, sad ti seci jabuku, ja ću za to vreme da stavim ovde.
Lako se stvarno barata. Ne znam ko mi je pozadnji rekao, joj, kako ovo sjajna stvar, jedva čekam da... Opa! Zaista jeste. Ja od velikog broja fantastičnih Philipsovih proizvoda koje imam kući, air fryer je jako brzo stigao na sam vrh liste omiljenih. Ja pre ovoga nisam nešto, pre nego što sam ga nabavio, nisam bog zna kako spremao hranu, ali sa njim, ono što sam rekao, izuzetno lako, efikasno, ono što mi je najvažnije, pogotovo kada klincima kući serviram tu hranu da bude zdrava i kvalitetna, a posle je ekstremno lak za korišćenje, sve nabacam, ne mora naravno da ide, može i ručno se pere, svi delovi su lako dostupni. Hoće mi dođe da ponese samo da proba, evo tu je, pa slobodno dođite. Izvolite. Može. A gađi lutko, hajde. Ona se stidi izgleda, ali... Ali će probati. Ne toliko da neće da proba. Ovo nam je mrežica. Dobro. Ovaj deo, kažem, sve ide u mašinu za sudove. Skroz je rasklopivo. Lako dostupno. Ovaj ovdje deo takođe. Ovo je ono duplo dno. Ta tehnologija Rapid Air, brzina vazduha koji cirkuliše, omogućava baš i ovaj... oblik morske zvezde. To je ono što je specifično samo za Philipsov air fryer. Skroz je... Jeste, vrlo lako. I sve to može ići do ovog mašina. Odlično. Gotovo. Bravo. Da mi se čovječa plavno za kuvanje. Se to očekivao u životu da se zvesti. Pomoli lepo. Ovdje imamo cimet i šećer. Ovo smo zasekli malo na samom početku. Što je zgodno. Tako je. Ispoče na kraju kao cvet. Evo ga. I stavljamo ovdje. Sve su porcije za šest parčića, tako da... Pa pazi, koliko ćemo praviti dugo peću kolač? 9 minuta. Ma dalje. Da. Ovo je stvarno praktično. Zlato, jesi probala? Kod koga je tanjer? Kod tanje? A ti samo bila posrednik. Dobro. Ovo je odlično, znači ukusno je, a što je najvažnije, zdravo i lagano. Vidite ti se, Tanja? Da. Dobro. Fenomenalno. Nešto mi ga jedeš i uživam, dobit ćeš i dezer. Pa ćemo da uključimo, mogu ja? Može. Ovo mi je s ove strane, pa da se nagnem. Dakle, ovako, na kolačiće. I evo ga. 9 minuta. Da, 9 minuta. I da vidimo kako će biti za 9 minuta. To je sve ćemo i gotovo pripremili smo, ali dobro. Šta je, ovdje nam je ostalo još 4, šta je isto super fora što u svakom trenutku možemo da otvorimo i da pogledamo, da vidimo kakva je situacija. Aha, znači možemo na sred. Tako je. Ne znam da li redno smije da se otvara, ali kad smo već malo poporedili sa rednom, ali on smije. I šta je isto meni fantastična stvar, obzirom da kući imam dvoje dece koje stalno jurim kad je gotova klopa, ima opciju da 30 minuta zadržava idealnu temperaturu. Tako da imaju dovoljno vremena da ostave telefone ili knjige, da kažemo, da operu ruke i da se svi skupuju. Za ono vreme dok ti 100 puta hoviš, ajmo jelo, ajmo da jedete, evo još malo, evo samo da završimo ovu igricu, ajde jedi to 100 puta, to trenutno pola sata. Tako je, baš to. Dakle, on će da čuva toploti pola sata. Jeste. Znaš šta, sad kad si otvara ovako na sredini, šta bi se desilo, pošto ja volim kada mi je baš ovako pečen losos, ne volim kada je prepečen, jer ovako mi je najsočniji. Meni je ovo recimo dovoljno. Ako ja hoću da prekinem sada, ostalo mi je samo 3 minuta, ali ja ne bih ta 3. Tako je, možeš pritiskom na ovo dugme pauza, a možemo naravno i da isključim i da završimo. Zato što mi se sviđa, ja bi ovako inače kad bi pekla. To je, ako ne bi želela odmah da ga jedeš, onda je ovo dugme za održavanje temperature. To je za 30 minuta. Tako je, i 30 minuta kažem, koji je ekstremno lak za korišćenje, 1,5 put je brži od rerne, 40% manje električne energije troši u odnosu na rernu, ne moramo da ga zagrevamo unapred kao klasičnu rernu i hrana je jako brzo gotova. Baš ovako volim kad mi je losos napravim. I volim kad ovako hrskamo povrće, tako da kako budeš dostigao u tu našu fazu da možeš proizvoljno sam. Neće morati slušati njega samo. Koliko ti treba minuta. Tako je, već sam krenuo. Da, da. Kad me pitaju za recept nisam siguran, ali ispadne dobro. Ispadne dobro. E, ovdje imamo ostalo, mi je samo još 7 minuta, ali imamo već i gotove kolačiće pa možemo da pokažemo. Ja ću samo da malo provjerim, a pa da vidite kako su se podigli. Ovo i miriše dobro. Da.
Odlično. Daj ove koji su vam spremni, koji su već poslali čekaju u praku. To se lepo odigne. Jeste. To je valjda, mislim, to teski tako. Jeste. Možeš evo ti da poslužiš. A mi da kažemo da sve ovo možete, to jest ne sve ovo, nego Philips Auvergne Frères možete da nađete na Shopstoru, našoj najvećoj online prodavnici. Tamo ćete vidjeti sve specifikacije. Dakle, samo na Shopstoru ukucate u searchu Philips Air Fryer i izaći će vam, pogledajte, sve stiže za 2 do 3, 4, 5 dana na vašu adresu ili koju, ako nekome hoćete da poklonite, ne pošaljite da nečiju adresu, jel tako? Možemo nekom da poklonimo, tako što je. Da ne? Hvala. Pojeli sve već? Ste brzina. Ok, vidjeli ste kako to već ide vrlo brzo, jednostavno, lako i praktično. I uživajte u letu. Možeš čak da ga koristiš bilo gde, možeš i na piknik da ga nosiš. Potrebna je samo utičnica od 220 i... Svuda mogu to, lako i praktično. Tako je. Hvala.